Ljudi, dobrodošli u novu epizodu na mom kanalu, to jest u prvu epizodu početka gaminga. Prošla epizoda je bio, samo da vam kažem da počinjem, da sam novi na YouTube i sve to. Danas počinjemo sa Minecraftom. Danas tuž ne počinjemo, ja već dugo vremena igram Minecraft, ali nisam imao YouTube kanal, tako da sad ćemo početi da ga igramo. Zajedno, single player, ja. Da create-amo neki, evo ima naška ime, Serbija, HB. Survival stavit ćemo bonus chest, dobro može, Vilage, i ovo, tako, ajde create-amo svet, inače da ćemo koristiti full teksturu da budemo igrali. Nadam se da će nam se svijeti klip. I eto. Danas ćemo, što prvu epizodu malo ćemo raditi, pa neću baš puno raditi, zato što, da, ušli smo na, ovo je jedan moj account, sam surfer. To snimao od mog jednog druga. Jo, izvinjavam se, malo lago je. Šta se radi? Čekaj. Ok, znači smo za sada, za početak dobre stvari. Ajde mi da pocepamo ga. Eto. Krave smo odmah našli, to je veoma dobra stvar. Ja ćemo moći da uzmemo hranu. Wow, koliko oni dropaju hrane. Nisam znao da toliko krava dropa hrane. Da, dropa puno. Pa... Ajde, ja vidite i ovca me imaju. Pa ajde ću vas ubiti, tako. Neću ja čekam da napravim makaze i sve to, nego odmah da ih ubijam. Gamad, jedna. Option video settings, čekaj samo malo da se nasti, tako. Samo bez manje, malo bez lago bi teo, planina. Znači, mogu bi ovo da radim? Može. Nego, ajmo mi da wow, već se istrošilo. Nego, ajmo mi, imamo ovdje već neko drvo, pa mi da ga preradimo, čisto za crafting table bi nam trebao i za ovo, ovako. Da bacimo drvenu sekiru ćemo. Da uzmemo ruku i ovo ovako zrpejamo da kopamo. Inače, ovo neće, ja i moj drug smo već nešto krenuli na hamačiju, tako da će, snimat ćemo i to, nas dvojica smo već na neke stvari radim na hamačiju, dosta stvari, pa tako da će i to biti, ali nećemo iz početka igrati, nego, tamo gdje smo spali, da ne bi za zaradila iz početka, zato što smo se mnogo potrudili oko toga, ja i on, ja sam se najviše potrudio, zato što ja pravim kuću, ja sam pravio kuću, kopao, sve to. A zato nećemo, to ćemo samo ovo nastaviti tamo gdje smo i ostali i naravno da ćemo postaviti na YouTube. Pa ajmo mi sada da napravimo nama alate. Boba, tako vrate. Mogu bi ovako nešto, ne može. Napravimo jedan kameni mač, čisto ako padne noć, mi budemo cepali drvo i sve to i tako nešto, da imamo krampu, ajde. Znači, ovo je veoma dobro, odmah smo našli krave. I danas ćemo samo napraviti pesnicu. Evo ga, pesnica. Danas ćemo ne cepati drveto, napraviti čisto sve što se javi na početku. Samo preživimo prvu noć i
to će onda biti to za... Ono, vidjet ćete što ćemo raditi. Ja ću reći kad je kraj epizode. I... Ajme još drveta nacepati. Za sljedeće epizode ja ću još malo igrati. To se možda neću, to neću. Ili ćemo preko hamača, ja i moj drug, pa ćemo to snimati. To ide na moj kanal, naravno. Mislim, da ću se igram preživljanje sanja. Moramo nacepati, ajoj, meni treba što još ovog crvenog, a ovdje ima, ono, baš dosta bijelog drveta. Čekaj mama, snimam. I ljudi, ja sam još malo drveta iscepamo. Za prvu noć ćemo samo neku malu kućicu napraviti, čisto da možemo da... Izvinjam se da imam bilo upalo sobu. Za me da jedem, pa... Da napravim jednu manju kućicu odmah. Evo ga, 1, 2, 3. Može. Čisto, samo da prenoćim. 1, 2, 3. 1, već. Ljudi, još jednom se izvinjam što mi je malo upalo u sobu. Za me ga ručam. Ja sam jedan fan, jedan veliki fan DuckMC-a i tako tih kanala. Serbing SBL, DuckMC kanala i svega toga. Tako da svi koji njih gledate, molio bih vas da im pošaljete poruku da sam ja njihov veliki fan. I ako bi oni htjeli, recimo Serbing SBL, Luka, Full TV kanal, DuckMC ili tako neko, sni samo jedan klip. A mi neki klip, ono, ako hoće. Te odurajmo, tako. Gledajte bug. Nego aj mi da posadimo ovo drvo, što ga ne bi posadili. Wow, koliko opada. Nikad mi ovoliko sida nije otpalo. Gledaj ovdje. Ajde ispečemo malo hrane da jedemo. I da završimo kuću pa ćemo... završiti epizodu. I još jednom se izvinjam, moja mama upala snimanje i... stvarno prostite. Malo lago, balo, legulje. Jel moguće? Moram da pocepam još jedno drvo. Ali ajde, svejedno.
I onako moram da napravim chest. Nisam ga pokupio. Imate ovo nije hoću. Sve ćemo to ostaviti. Zato što je ljudi ovo kraj naše prve epizode preživljavanja. Znači, ako vam se svidjelo, ostavite like, sub i share. I mi se vidimo u sljedećem klipu. Poz! Poz!